Poštovani gledalci, dobro jutro još jednom iz studija 3 RTS. Evo nas u vikend izdanju jutarnjeg programa. Irina Ivić i Milan Srdić sa vama i ove subote i sutra. Tako, dobro jutro. Još jednom počinjemo naravno drugi deo emisije našim malim muzičkim gostima. Imamo dve divne devojčice trenutno u studiju, a sve je to zbog jubilarnog 20. republičkog festivala Dece kompozitori pod nazivom Kruna od nota, koji će biti održan u Dečijem kulturnom centru u Beogradu, i to utorak će biti to finale. Slušamo sada muziku, kasnije pričamo sa njima. Cenim sve svoje drugarice, ma dobre su najbolje, al sestra jedna je. S tobom delim brige sve i tajne najveće, kad je teško tešiš me, probleme rešavaš sve. Ti i ja, ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Kad nađu se sestrice, kod kuće žurka je, od buke se trese sve, zovu nas komšije. U školi ekipa smo mi i vole nas baš svi, zajednička snaga je prečica do pobede. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava. Ti i ja, mi smo družina. Ti i ja, luda zabava.